I gde ste ljudi? A nas ponovo u CCFU TV i danas ćemo igrati survival games, mislim ovo je Hunger Games na Mineplexu. I ja sam uzeo ovaj kit sa ovaj Best Master, on ima psa. I sad ćemo probati da uzmemo te chestove i da ih ubijemo. Ajde da krenemo tamo. Tako. Sad ja mislim da je ovdje neki chest bio pre. Gde su? Evo ga chest. To, odmah smo našli oružje. Sad ajde da ga uzmemo, tako. Ajde da vidimo da li ovdje ima nečega. Tako. Već imamo neke dobre stvari. Dobro. Krompir toga. Znači našli smo u pećnicama, mislim u pećnici jednoj smo našli krompir. Šta je ovo? Aj u ovu pećinu. Šta je ovo? Čest, evo ga. Opa, kameni mač. Sad smo mnogo jači. Ajde da uzmemo. Tako. Ajde bacimo ovo. Ovo mi ne treba. Tako. Šta je ovo? Ovdje su isto jaja. Ali nam ne trebaju. Mnogo, tako da nema veze. Tamo čest neki. Ne. Dobro je. Ajde sad da krenemo dalje. Ovdje da li ima nečega? Evo ga chest, ajde da ga uzmemo, tako. Smo mi neće trebati. Ovdje nema ništa. Sad, gdje mora da se popne? Aha, ovdje treba da se uradi parkour. Znači, moramo da se popnemo tu, tamo, tamo. I tamo, tako, tako. Dobro je. Ne! Šta se ovo desilo, nemam pojma. Nema veze, ajde da probamo opet. Tako. Joj. Taman kad sam krenuo zalagalo mi je, zato što na Mineplexu uvek laguje. Dobro je sad na lagu. Tako. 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 Uspeli smo da se popnemo i ovdje. Da li ima nekog chesta? Nema veze. Ajde da krenemo, tako. Sad što moramo ovdje, okej. Tako. Uspeli smo da uradimo ovaj parkour. I sad smo se vratili. Da li ima ovdje chest? Evo ga. Okej. Tako. Ajde nešto pojedem. Tako. Evo ga ovdje isto chest. Nema ništa. Mislim ima nešto, ali to nam ne treba. Imamo kameni mač. Dobro, ovdje je dobro. Mislim ovdje, šta? Dobro, to je naš vuk bio. Sad ovdje nigde ne mogu da nađem chest neki. Tako da aj mi da nastavimo dalje. A uskoro će i deathmatch. Da vidimo. Da li ovdje ima nečeg? Ovdje isto treba parkour.
Tako. Tako. Znači, eno ga tamo čovek. Ajde mi da probamo da ga ubijemo. Gde je? Dođi, dođi. Dođi, da ideš u dubinu, a? Znači ti tako hoćeš da me ubiješ, dođi. Vidi ga, ne mogu da mu priđem, ga ubili smo ga, bravo. Znači ajde da mu uzmemo te stvari, okej. Znači full smo skoro verižni. I uspeli smo da ga ubijemo, što je mnogo dobro. Sada. Onda ukucamo DM. Tako. Ja sam ukucao da idemo u deathmatch. Ajde bacimo ove glupe stvari. Dobro. Ajde idemo tamo kod ove stene. A da krenem na onaj brod, zato što sigurno je tamo neko već bio. Da li da krenem? Ajde, šta fali. Krenut ću. Evo ga chest. Naravno tu je već neko bio. Ajde uzmem gold. Tamo bio neki lik, nemam pojma, nema veze. Ovdje nema ništa. Ajde krenemo ovdje. Jaoj, krenuli smo u deathmatch ljudi. Ima nas troje, tako da najvažnije je da budem u top 3, zato što tada dobijem pare. I krenuli smo, ja ću ovdje da čekam. I ona ima dijamantski mač. Šta ću sada radim? Okej, ja i ovaj lik smo ostali. Beži. Ajde, dođi vamo. Vidi ga, samo se štekuje lukom. I on je pobedio. Ali barem smo drugi. Ali priznajem, mnogo je bio jak, imao je začarani luk i skoro je bio full gvozdeni. Znači imao je mnogo jakih stvari. I tako da mi smo mogli 100% da ga ubijemo. Ali nema veze, barem sam drugi. I to bi bilo to što se tiče ove epizode. Hvala što ste gledali ovaj video. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao!